Nikola, znamo gde si 27. i 28. pa da li ste uzbuđeni, vidiš na Jahorini, lep je povod. Jedva čekam, stvarno, kao što sam i malo pre rekao, ovo je veliki izazov za mene, trčati 30 km na planini i napraviti taj jedan veliki uspon. I posle toga odmah koncert, tako da nisam to nikada radio i jedva čekam da sve to krene i da nekako uživam u planini. Mislim da posle tih 30 km neće mi biti teško, jer uvek kad sam na planini, kad sam u tom čistom vazduhu i kad dam veliki napor, vrlo brzo se povrati energije i dobijem još više energije, tako da mislim da će biti poseban koncert. A da li će Bojana i dečica biti sa tobom? Najverovatnije da hoće, tako da eto, i porodično ćemo uživati. Pa kad su oni tu je i snaga, tako? Tako je, sve ide iz porodice, porodica je stup i osnov našeg postojanja, tako da eto, i samim tim smo i našu fondaciju nazvali Porodica, jer mislim da je vreme kada jako trebamo da negujemo porodicu i opšte te porodične vrednosti. A koliko ti je ta fondacija promenila život? Pa ja sam uvek maštao o fondaciji. Ja jesam radio razne akcije, ali nekako je to sve bilo ovako individualno, ali prvenstveno mi je cilj da tom fondacijom dam pravac i smer mnogima i moje deci, da ostavim nešto što bi oni negovali, što bi nastavili posle nas, tako da nekako, i opet znam da ću sva ta i sredstva koje se prikupljaju, znam gde idu i nekako lakše mogu da usmerim kad imam svoju fondaciju. Tvoja supruga počela da se bavi YouTube-om, rekla da je to dugo bila želja. Da li ćeš možda i ti biti u nekim njenim videima? Pa sigurno. Jesam već, ja mislim da dobro treba da izbaci, ali mislim da je to ljudima zanimljivo da vide i naš taj porodični život, tako da što da ne, učestvovaću ja. Koliko imate to da želite da podelite, ali opet da zadržite za sebe svoju privatnost? Pa da, mislim da je treba naći tu neku meru i taj balans, kao i u svemu. Tako da želim da dam nekako možda i taj neki u moru svega da ipak istaknemo i te neke porodične vrednosti i da bavljenje ovim pozivom i svim tim lepotama koje mi dobijamo bavljenje muzike i uopšte kad si javna ličnost, mislim, ja sam to nekako na početku svoje karijere odlučio da sve to vratim kroz taj neki primer, da može ipak i da bude jedna lepa, normalna, zdrava priča, da ne moraju da se prave neki veliki skandali da bih bio prisutan, i tako da eto, nekako balansiramo i tražimo tu neku zlatnu sredinu gde ćemo podeliti sa ljudima, a gde ćemo opet nešto sačuvati samo za nas. Da li planirate neki odmor posle ove Jahorine? Posle Jahorine, pa vidjet ćemo, imam dosta nastupa, imam celo leto radim, dosta koncerata, tako da ćemo možda u septembru nešto, nekih 7-8 dana otići malo do Crne Gore i možda spojimo i sa planinom, vidjet ćemo. Ko se najviše raduje odmoru, deca ili Bojana? Pa svi, mada je nama onako aktivan odmor, troje dece, i obično u ovom periodu volimo da odemo sami, da nemamo nikakvu pomoć. I to jeste onako malo naporno, od jutra do mraka nema stajanja, pogotovo sa bebom, mislim, Angelinom koji ima godinu i po dana, to je, ne smemo da ostavimo na minut samu, jer trči, ide stepenice, i tako da je to onako naporno. Odmor je jedino kad ona spava, to je dva puta dnevno, ali bude teško, ali lepo, nekako. Konstantno si tu sa svojom decom, daješ taj neki trud i uživaš u njima, i na kraju stvarno ostanu te lepe uspomene i opšte igranje sa decom i opšte nekako vraćamo se u detinjstvo sa njima. Vero mi da si juče proveo dan kod malih ekrana i da si pratio sport. Videla sam da si podelio Novaka. Kako ti komentarišeš, pošto znam koliko ga podržavaš? Pa Novak je večita inspiracija, Novak je čudo od čoveka, jedan putokaz naš
kako bi trebali da se ponašamo, kako bi trebali da živimo i uopšte, i ako izuzmemo samo te njegove sportske uspehe, mislim da je još bitnije kakav je čovek, koliko pomaže, koliko je tu za druge i za koliko je prostavio našu zemlju. Ovo isto je bilo čudesno posle operacije da takav uspeh napravi da dođe u finale i verujem da će tek sad na olimpijskim igrama pokazati u stvari koliko je on spreman za sve to. Pa jel ste se čuli? Da li ti je odgovorio možda na poruku? Nole? Pa s vremena na vreme se mi je to dopisujemo i eto, i zahvalan sam mu što je isto i on i Jelena što su bili moja podrška na mom putu. Mnogo znači kada eto, takav čovek, super čovek te pohvali, podrži i nekako samim tim dobijem još neku veću energiju. Pa kakvi su sada dalji planovi? Dalji planovi? Pa ja sve nešto kažem, sad je vreme za muziku. Imam jednu pesmu koju sam snimio sa orkestrom Dejana Petrovića, Trubačka. Imam još jedno 3, 4, 5 pesama, tako da planiram krajem avgusta da uđem u studio i da već od septembra izbacujem pesme, da mislim da moje vreme što se tiče muzike tek dolazi. Ja sam sve to nekako na kašice davao, ali ne mogu na silu da radim kad jednostavno nisam osjećao u nekim trenucima da nisam nailazio na dobre pesme, nekako sam imao neke druge ciljeve i opet i mala deca i sve to, nekako sam želeo da što više učestvujemo sa svojom porodicom i u njihovom odrastanju, ali mislim da sad dolazi vreme gde ću se onako usmeriti svim svojim mislima i snagom na pesmu. Nikola, dosta tvojih kolega je u proteklih par meseci baš dosta izbacilo albume i nove pesme. Da li si to sve uspio da preslušaš i da li ti se možda neko izdvojio, neko da ti se posebno dopao? Mislim da sam čuo jednu pesmu od Tanje Savić, lepa je onako, balada onako, da mi je onako se dopala. Šta znam, ko je tu još izbacio? Milisem Pavlović, Aco Pejović. Čuo sam pomalo, nisam nešto mnogo, pošto sam eto bio dugo i na tom putu i onda nisam imao vremena da preslušavam, ali uvek kad neko izbaci poslušam pesmu. Ali eto, možda Tanje nam tam je nekako bila onako ušla da mi se dopala. Ona je zakazala i Beogradsku. Da vas pitam, koliko je ove trčanje 30 km koje niste do sada, da smo prijeliti četvrnika gdje ste uradili, izazova da nekako uspijete, vidimo i ono podanje, tu ste, kad ste završili, vi ste bili posebno u jednoj ekstazi da ste uspjeli, jer je to osjećanje koje vas pogoni sad. Pa dobro, ja sam na mom podočašću išao 37 km u proseku svaki dan, ali to je bilo i šetnja i brzi hod i trčanje. Sada je ovo, kao što sam rekao, veliki izazov, jer znam koliki je napor dnevni. Ok, kad odmaraš posle toga, telo se regeneriše i oporavi za sutradan. Ali ovo je odmah posle trčanja i nastup, to nikada nisam radio, tako da će to biti jedan izazov. Ali verujem da ću ja to sve onako, da se neću osramotiti, da ću da mislim da će to biti sve dobro. Ja se pripremam. Pripremam, ja sam, stvarno mi je nekako sport ušao u krv i treniram, volim visinski priprem, volim planinu, volim planinarenje, idem u teretanu, trčanje, dosta, na primer, iskorišćavam kad treba da uspavam Angelinu, onda idemo na Savu, pa ja šetam 7, 8, 9, 10 km dok ona spava. Tako da uvek se trudim da u svakom trenutku nekako živim taj neki zdrav život. I evo baš idem sad na jednu planinu gde ću uvek 2 dana provesti, moram malo da se pripremim, da je jako jedno. I pomaže mi mnogo, moram da kažem, veliki čovjek i veliki sportista Jovica Spajić, koji je
čudesan čovjek i mnogo mi je pomogao oko svega i dalje mi je to daje dosta i savjeta, tako da će mi značiti njegovi savjeti za jako vrijeme. Hvala. Hvala puno. Hvala najljepše. Hvala vama.